Artefakt teatra je jedno od najzanimljivijih mesta alternativnog teatra. Hajde da pogledamo šta oni rade. Evo sa nama je Miljana Šuković, PR-ka Artefakta. Mi se nalazimo u Artefakt kući. Miljana, hoćeš da nas malo upoznaš sa dve predstave koje trenutno su na repertoaru? Da. Vi držite afišu za predstave, za predstavu Bilo bi šteta da biljke krepaju, autorski projekat Ivora Martinića, u kojem igraju Nedim Nazirović, Mina Obradović i Marko Vasiljević. Predstava će se igrati 25. januara baš u ovom prostoru Artefakt kući s početkom od 20 časova. Druga predstava na našem januarskom repertuaru je Naš sin, autorski projekat reditelja i pisca Patrika Lazića. U njemu igraju Dragana Varagić, Amar Ćorović i Aleksandar Đinđić. Predstava je na našem repertuaru od juna prošle godine i 26. januara će biti njeno 20. izvođenje. U međuvremenu je predstava imala i jedno međunarodno gostovanje u Banja Luci, na kojem je Dragana Varagić nagrađena za najbolju glumicu. Tako da evo, ja vas pozivam sve da dođete na naš repertuar u januaru. Kakvi su planovi dalje Artefakt kuće? Da li planirate i neke nove projekte? U toku su upravo probe jednog projekta u nastajanju, čiji će reditelj biti takođe autorski projekat u pitanju, a reditelj je Jug Đorđević. Tako da to će, premijera će biti kraj februara, početak marta, ali eto, saznaćete uskoro sve i o tome. Hvala vam što ste nas ugostili u prostorijama Artefakta. Sa nama su danas Nedim Nezirović i Mina Obradović, glavni glumci predstave Bilo bi šteta da biljke krepaju, po tekstu i režiji Ivora Martinića. Pa eto, recite nam po čemu je ovaj proces za vas bio drugačiji? Prvo je bio drugačiji zato što je vrlo kratko trajao. Mi smo predstavu radili možda sve ukupno 3 nedelje. Da, malo nešto u junu i onda pred premijeru još 2 nedelje. Drugačije je bilo zato što smo radili sa dramaturgom, a ne sa rediteljem, tako da je sama polazna tačka bila više kretala od teksta i analize samog teksta i odnosa i likova. Tako da smo do nekih postupaka i rediteljskih rešenja uglavnom dolazili kroz improvizaciju. Meni je sve to što si navela, ali i to što nas je taj izostanak reditelja, ajde da kažem, te rediteljske palice nekako oslobodilo i oslonilo na lični sadržaj u okviru ove teme koju obrađuje ovaj tekst. I čini mi se da nekako tako igramo ovu predstavu. Baš je pitanje trenutka i slušanja. Mislim da to zavisi od toga kakva publika gleda, jako intiman prostor, kako smo mi raspoloženi, koliko smo otvoreni jedni prema drugima. Tako da mi se čini da je svako izvođenje ove predstave premijera za sebe. Mislim, ne može ništa da se sakrije u ovom prostoru. I samim tim što nam je ta tema tako bliska i poznata, mislim da smo imali ono beskonačan izbor šta izdvojiti od tih emocija, od tih reakcija. Tako da mislim da i iz toga je zabavno igrati, jer svaki put stvarno šta god da te, da kažem, odradi, može da profunkcioniše ako ti dovoljno veruješ u to. U pitanju je prekid jednog ljubavnog odnosa koji sa sobom nosi vrlo poznatu težinu i prosto je to neko vreme gde jedan od to dvoje ljudi treba da odluči kad je kraj. I mislim da u odnosu na tu vrlo poznatu temu smo imali dovoljno sadržaja da nekako ispunimo slobodan prostor tog teksta. Nije se to ticalo toga da smo mi bili u identičnoj situaciji. Na kraju krajeva ja igram gej osobu, nisam imao još uvek takva iskustva, ali ideja, mislim, samog teksta i ideja čitave predstave je da je nekako ljubav prosto ima jedan oblik.